61. otvoreno državno prvenstvo u vazduhoplovnom jedriličarstvu trajalo je 10 dana. Učestvovalo je 5 redovnih i 3 povremena takmičara. Rezultati su, da kažemo, uobičajeni za jedno jedriličarsko prvenstvo. Nisu imali neka obaranja rekorda ili slično. Mislim da ukupan prelet napravljen za ova 4 dana 450 čak do 600 km. Rezultati sami će se najbolje znati u ponedeljak, odnosno kada bude ta rang lista postavljena u smislu prvoplasiranog, drugoplasiranog, trećeplasiranog, kada će biti zatvaranje. Odziv ovih prethodnih godina je na nekom nivou koji se nama i ljudima iz Mugaro kluba ne dopada baš, jer mislimo da je sport kao takav popularan, da je mesto dobro za posetiti, da je interesantno dovesti i decu, porodični piknik napraviti ili slično, ali nešto na što ćemo se fokusirati u narednim godinama. Javno preduzeće Turistički centar grada Zrenjanina se trudi da promoviše i populariše sve destinacije. Jedna od njih je aerodrom Ečka, na kom je održano značajno državno prvenstvo u jedriličarstvu. Pouzdano mogu da kažem da Turistički centar i grad Zrenjanin uvek će podržati ovake manifestacije. Manifestacija ova je svakako nesvakidašnja i želja svih nas je da u budućnosti preraste u tradiciju. Turistički centar nije se zaustavio samo na promovisanju ove manifestacije, otišli smo i korak dalje, organizovali smo nagradnu igru Šeruj osvoji. Moram da kažem da je nagradna igra izazvala veliku pažnju čitaoca. Time smo omogućili građanima 2 besplatna leta gde će moći da dožive nešto zaista izvanredno. Modernim načinom komunikacije napravljena je jedinstvena nagradna igra u kojoj su prvoplasirani takmičari osvojili besplatan panoramski let. Nisam letao nikad, od malena mi je bila želja da letim avionom. Kad sam video ono na Facebooku, objavio sam, skupio lajkove i tako dalje i uspeo sam da pobedim u nagradnoj igri i mislim da je ovo jedinstvena prilika u životu kada ćemo da, ko zna, možda bude i dalje u narednom nekom periodu prilika još za letenje, ali u svakom slučaju mi je drago da ću poletiti danas. Kako su tvoje očekivanja? Da li prvi put letiš? Da, prvi put i mislim da će biti lepo. Nakon panoramskog leta smo pitali građane za njihovo mišljenje i jedinstveno iskustvo u životu. Videla sam pa svašta nešto. Mislim, šta može da se vidi, ono što bi se reklo iz tiče perspektive. Osjećaj je fenomenalan, prvi put mi je. Lepo je bilo, Zrenje lep. U ovo doba dana, pogotovo sve zeleno, sve centar sređen, pun cveća, sve onako baš se lepo vidi. Peskaru smo obišli, Peskara je divna, iz vazduha. Šta da vam kažem? Sjajno, provio sam se super. Najmlađi sugrađani su iskoristili priliku da sa svojim roditeljima posete ovaj značajan događaj. Želja mnogih ljudi da prvi put lete avionom na ovakav način je ispunjena. Medijskim radnicima kao i srećnim dobitnicima u nagradnoj igri koje je organizovalo javno preduzeće Turistički centar grada Zrenjanina omogućilo je promovisanje grada na drugačiji način.